Dobar dan, poštovani gledalci. Emisija Inforatnici protiv novog svetskog poretka. U studiju je sa nama profesor dr. Milan Brdar, a današnju emisiju počinjemo. Marina Abramović je napisala: radujem se veoma ovoj večeri kod mene. Da li ćete moći da dođete, obavestite me, da li će nam se pridružiti i vaš brat sa svom ljubavlju, Marina. Toni Podesta je onda prosledio ovaj e-mail svom bratu Johnu Podesti, šefu Clintonove kampanje, i pitao ga je pitanje: šta je ono što je ustanovio Aleister Crowley, telema koje uključuje okultne performanse za vreme, koje uključuju menstrualnu krv, mleko iz grudi porodilja, urin i spermu. Oni se svi koriste, sve se to koristi kako bi se realizovala jedna slika. Prema Marini Abramovića, koji je ritual izveden privatno, onda on predstavlja u stvari intimnu spiritualnu ceremoniju. Ovaj zapravo Marina Abramović je to isprovela, spirit cooking, kao deo svog performativnog čina ili ceremonije 1997. godine, gde se u stvari sve to odigravalo pred očima kamere. Taj video možete potražiti na YouTube-u. Međutim, ono što se otkriva u vezi sa e-mailovima koje otkriva FBI i u stvari otkrivaju ga obaveštene službe Sjedinjenih Američkih Država, pokazuje se da je politički vrh upetljan zapravo i debelo ogrezao u satanizmu. Pozvaćemo profesora Velimira Abramovića telefonom kako bi danas kratko prokomentarisali ovo što se sada otkriva u mailovima Hillary Clinton. Međutim, ono što je dramatično je da ovi e-mailovi pokazuju da su pedofilije i satanizam duboko osnova novog svetskog poretka, odnosno uspostavljanje onog starog svetskog poretka koji uključuje ritualno žrtvovanje dece. Naravno, ova izborna kampanja koja se odigrava u Sjedinjenim Američkim Državama predstavlja jedan izvanredan događaj, izuzetno značajan i gotovo jedinstven primer i slučaj gde možemo da razumemo i otkrivamo šta se sve dešava i na čemu se u stvari zasniva ovaj naš savremeni svet. Evo, dok ne dobijemo profesora Abramovića, samo da pogledam da li je uspelo, da li je poziv uspostavljen. Naravno, ono što se događalo prošle nedelje je izuzetno dramatično i izuzetno, rekla bih, potresno. Uključenost u Hillary Clinton i Billa Clintona u najveći nivo mrđuju izlazak Steve'a Pečenika, a Steve Pečenik je obaveštajac, kontraobaveštajac Sjedinjenih Američkih Država, visoko pozicioniran u brojnim administracijama Henrya Kissingera, tako i Geralda Forda, Jimmya Cartera, Ronalda Reagana i Georgea H.W. Busha u Beloj kući. Njegova pozicija, on je doktor psihijatrije, on je stručnjak za krizni menadžment i psihološko ratovanje. Steve Pečenik je izašao posle mnogo godina, javno se pokazao pred kamerama i rekao da je sada
obaveštajna zajednica, odnosno 16 obaveštajnih agencija Sjedinjenih američkih država odlučila da izađe sa dokazima. E-mail dokazi su predati Wikileaksu, najavljuje se ogroman broj mailova i oni pokazuju na koji način funkcioniše savremeni svet. Pedofilija, satanizam su tu ključan oslonac, odnosno izvor energije kojom se i realizuje ovakav novi svjetski poredak. Pečenik je izašao sa brojnim video nastupima i tvrdi da su Clintonovi zapravo česti putnici Lolita Expressom, u pitanju privatni avion bilionera Jeffreya Epsteina. Lolita Express je vozila, zapravo letela Epsteinovim privatnim avionom na njegovo privatno ostrvo, gde se u stvari odvijaju pedofilske orgije. Profesore Brdar, evo, ne možemo da uspostavimo vezu sa profesorom Abramovićem, pokušat ćemo tokom tokom emisije da uspostavimo, kako bi nam dao jedan komentar na... Pa evo i ja da dam komentar. A evo, vi ćete naravno... Pa da dam i ja komentar, da bude zanimljivije, kako kažu, aj da li je, gdje je više vojske. To samo govori, aman ljudi, to samo govori koji užas i neozbiljnost vlada u toj Americi, koji u predizbornoj kampanji, evo sad ogoljeno dolazi do izraza. Evo vidim, imam pred sobom papir gde kaže junak Hillary Clinton je čovek koji je svoju knjigu posvetio Luciferu, neki doktor Ben Carson reče to. Ben Carson je jedan od najčuvenijih neurohirurga, inače, ne znam, možda se smetali s njima. Autor je Saul Alinsky, znači Hillary Clinton ima junaka kao devojčice što imaju svoje junake, jel? A dotični Saul je svoju knjigu Pravila za radikale, znači ono da podučava radikale, ima izvornom radikalu koji je uspeo, jel da, da stvori svoje carstvo. Bako, blago nama, što bi rekli brate Crnogorci. Ovaj fenomen, odnosno simptom, je višeznačan. Malo pre smo čuli, ista seansa u dva različita konteksta ima različita značenja. U jednom kontekstu to je umetnost, a u drugom kontekstu to je spiritistička seansa, je li tako? To je sudbina moderne umetnosti. I najveće džubre u umetničkoj galeriji će imati status umetničkog dela. Doslovno džubre iz kontejnera da zahvatite lopatom i da bacite u galeriju, sada ne recimo ne postoji. To će svi gledati kao umetničko delo. A to isto džubre u kontejneru niko neće vidjeti. Čak i oni koji po kontejneru prevrću ne bili našli s toga da pojedu u ova vremena. To je jedna stvar. A druga stvar, ako je tačno da je taj satanizam toliko uzeo maha, da je došao do vrha jedne od najvećih država sveta, i ta država je u stvari danas simbol Zapada, onda je to zaista zaplakanje. Zašto? Zapad je ubio Boga. Zapad je napustio hrišćanstvo. Kad se kaže ubio Boga, dve. I naravno, hrišćanstvo je ubijeno također u Evropi i Americi. To što oni idu u crkvu ne znači ništa. To je prazan ceremonijal. Ali očigledno im to nije dovoljno. Nije im dovoljno zato što su stigli do satanizma. A satanizam možemo da gledamo kao kontralik hrišćanstva, jel? Ili kao lik u ogledalu, sve suprotno. Sve suprotno. Dobri bog, zli satan. Satan nije dobar ni prema kome, sve prema sebi. Znači, neophodan je satanizam kao antipod religije. To je religija, antireligija, kao religija, ali kao antireligija. I konačno,
Znači, nalaže antireligiozno utočište, a ljudi, da budemo ozbiljni, u potpunim budalaštinama. Ovo što smo čuli, šta je sadržaj tih seansi? Tu ako nema prolivanja žive ljudske krvi, pa ta društva zaslužuje, na primjer, da dođe hausmajstor i da ih izbaci iz zgrade, da drže neke seanse. To su budalaštine u gablu. Kad se ovako pogleda spolja, to su gluposti koji samo svedoče da su ljudi u načelu spravni da veruju sve. Odnosno u bilo šta. U najveću glupost, najveću budalaštinu. A to opet znači da je neka vera potrebna. I jad zapadne civilizacije ljudi je u tome. Što tu želju za verom, potrebu za verom, zadovoljavaju na tako potpuno patološki način. Naravno, nestanak ogromnog broja deca u svetu, od kojih mnoga sada dokazano za vrlo bogatih i slavnih, i on na najvišem nivou u svetovnoj, ali i u slučaju katoličke crkve, crkvene vlasti, pokazuje da stvar nije ni najmanje bezopasna i da dečija krv i dečija nevinost služe zapravo uspostavljanju onog poretka koji novi svetski poredak želi da bude. To je u osnovi satanistički poredak. Koliko je to opasno, vidimo svakoga dana. Naravno, veliko uzbuđenje koje se može videti, tek se otkriva, tek se najavljuje otkrivanje još jedne, odnosno nekoliko grupa mailova, koje će pokazati stepen umešanosti i nivo delovanja u slučaju tih pedofilskih procesa, odnosno orgija. I ono što agenti u Sjedinjenim Američkim Državama ističu, što je juče istakao i Doug Hagman, koji je i najavio otkrivanje ovih mailova pre nekoliko dana, ističe da je njihova zabrinutost ta, što je vrhovni zadatak u okviru te antireligije, odnosno religije suprotstavljene Bogu, izazivanje ratova. I da je Hillary Clinton upravo jedan takav kandidat koji treba da razori čovečanstvo. To je ono upozorenje koje ni najmanje ne deluje nerealno s obzirom kada se pogleda protekli period kada smo prisustvovali ratovima na Bliskom istoku, njenom, jer fenomenološki zaista dva momenta, jedan kada je Hillary Clinton nakon ubistva Gaddafija rekla "We came, we saw, he died." Ha, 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 i smejala sam i svojim satanističkim smekom. I drugi, uguravši Libiju u jedan proscenijum zla. I prvi, kada je Madeleine Albright rekla da je 500.000 iračke dece vredno cilja. Smrt 500.000 iračke dece. Profesore Abramoviću. Dobar dan, kako ste, Biljana? Dobar dan, profesore, evo, probali smo na početku odmah da vas uključimo. Profesor Velimir Abramović, u studiju nam je profesor Milan Brdar. Počeli smo našu emisiju onim što je zapravo sada glavna vest, rekla bih, na internetu, na Twitteru, a vidim da i Guardian i vodeći svetski mediji ne mogu da ostanu ravnodušni na najnovije mailove koje dobijamo od Wikileaksa, a to su mailovi koji uključuju Marinu Abramović i njenu Spirit Cooking Dinner, odnosno e-mail koji je datiran na 28. jun 2015. gde se vidi da je šef izbornog štaba Hillary Clinton prisustvovao u toj spiritističkoj seansi, odnosno seansi koja je izvedena po Alisteru Crowleyu, a koje uključuje kuvanje sperme, menstrualne krvi i majčinog mleka
i urina. Kako vi zaključujete, kakav je vaš komentar na ovaj zapravo potres prosto koji je nastao sada u medijima? Prvo bih želeo samo da dam prognozu za američke izbore koji su za nekoliko dana, a to je sledeće, s obzirom da FBI koji je engleski vodi protiv Hillary koja je takođe engleska, izdala i da će pobediti Donald Trump. To je zapravo dala i da će pobediti Donald Trump. To je zapravo Teslin kandidat, jer kao što znamo, rođeni stric Donalda Trumpa, John Trump, koji je bio fizičar i profesor MIT univerziteta u Massachusettsu i takođe poznati fizičar, je dobio Tesline papire i sobe i sefa i one koji su preostali posle njegove smrti, da ih selekcionira, da odredi šta će ostati u Americi, a šta može dalje da se preda Savi Kosanoviću. Takođe mu je pomagao Richard Feynman, tada mladi fizičar, a kasnije dobitnik Nobelove nagrade. Tako da je Trump u stvari Teslin kandidat naš, tako da kažem, i cela srpska zajednica u Americi glasaće za Trumpa koliko mi je poznat. E sad, kao što vidite, moja sestra je s druge strane, ona se opredelila za Hillary i satanističke oblike umetnosti koji očigledno zajedno sa Podestom u stvari štete. Štete ovoj puritanskoj Americi, Rocky Mountains, ovoj srednjoj Americi, koja jako drži do porodice, izuzetno i do porodičnog posla i do stabilnosti države i takođe je vrlo religiozna. U Americi ima mnogo crkava, nisu svi oni katolici, svega oko 30%, ali su zato anglikanci, metodistička crkva recimo vodi američku spoljnu politiku u State Departmentu i ona priređuje ono što zovemo molitveni doručak. Dakle, oni u stvari pre molitvenog doručka na sat, na dva, imaju briefing sa predsjednikom Amerike i sa sekretarom za spoljne poslove, da ih obaveste šta treba i s kim da razgovaraju na doručku. Tako da, mislim, sam taj sistem, u stvari, vlasti u Americi, on zavisi od jedne tajne strukture, koja, međutim, više nije u zoni milijardera. Ne pripada više milijardersko bankarskom sektoru, nego se izdvojila u obliku jedne ezoterijske svetske vlasti, koja je jako mnogo isprepletana i sa Rusijom, i naročito sa Jevrejima. Evo, videli smo da je Henry Kissinger sad već 7 dana otprilike postao član Ruske akademije nauka. Henry Kissinger u Vašingtonu ima jako veliku kancelariju koja radi punom parom i to je u stvari jedna od konstanti američke politike, dok se administracije, predsjednici i ostali menjaju. Tako da možemo reći da je sve jasno. Ima izuzetno jaku agendu, on treba da rastavi NATO pakt, takođe da fraktalizuje Ameriku, s obzirom da je to sada sledeća faza u promeni evolucije čovečanstva u jedno globalno društvo. Da, ali ono što nas zanima je mesto satanizma koje je veoma dobro vidljivo iz ovih i potvrđuje se e-mailovima koje i neprekidno se pojavljuju. To je veoma dramatično jer se radi očevidno o stvarima koje uključuju pedofiliju i žrtvovanje dece i to je stvar koja može najviše da nas zabrine. Pa da vam kažem, to su kriminalne strukture, tamo nije drugčije nego ovde, to je država je srasla sa kriminalnim strukturama i to se više ne može razdvojiti. To je vam je kao neka vrsta metastaze kada više hirurgija ne pomaže, jer jednostavno je čitavo društvo bolesno i očigledno je da tamo slede veliki rezovi, ali oni će se odraziti i na čitavo čovečanstvo. To je, mislim, očigledno. Što se nas tiče, i mi moramo da menjamo politiku, jer po Malteškom memorandumu Srbija ekonomski i politički pripada upravo evroazijskom kontekstu, odnosno, kako bismo rekli, popularno Rusiji, Ruskoj federaciji. I to je potpisala Amerika. Otac Džordža Buša, 1988. godine, na Krstarici Gorki,
koja je bila ukotvljena kod Malte. To je zapravo razrada Jalte na 750 strana i potpuno je jasno tu ko šta gde treba da radi. Uz to, Beograd postaje jedno od četiri mesta Evroazijske unije. Jedno će biti Alma-Ata u Kazahstanu, dakle ne Astana, nego Alma-Ata. Drugo, Sankt Petersburg, gde će biti parlament, u stvari, Evroazijske unije. Treći je Kijev, to je interesantno. Tu se vidi da su Amerikanci zajedno s Rusima rušili, u stvari, Kijev, odnosno nacionalnu kijevsku vladu ukrajinsku, da bi Ukrajina konačno bila pripojena Evroazijskoj uniji. I četvrti centar, u stvari, je Beograd. E, to je najzanimljivije. Znači, mi ostajemo neka vrsta eksteritorijalne zone, relativno neutralni u odnosu na sve, zato što će sve obaveštajne službe biti centrirane u Beogradu, kao što se to desilo recimo u Ankari 42. a onda, na primjer, Kazablanka 45. 6. 7. pa zatim, na primjer, Hanoj 53. To su ti centri kad negde treba u nekom delu sveta nešto da krene, onda svi stručnjaci se koncentrišu na jednom mestu. U ovom trenutku u Beogradu, prema pisanju štampe, radi preko 50 obaveštajnih službi vrlo aktivno. Profesor Abramoviću, hvala vam na ovom uključenju u emisiju Inforatnici protiv novog svetskog poretka. Pozdravite gospodina profesora Brdara mnogo. Tako evo. Je, pozdravite njega. Sve najbolje, sve najbolje, prijatno. Hvala. Evo, profesore Brdar, da pređemo na druge teme. Međutim, meni je zaista pomalo neverovatno da se ne pridaje pažnja ovakvim stvarima i te se stvari olako tretiraju, a evo imali smo sada seansu za Noć veštica u američkoj ambasadi, a naša deca u obdaništima se uče da slave Noć veštica. Ko da pridaje pažnju? Čini mi se da bi morali da imamo jedan odnos prema ovakvim stvarima koje su duboko uznemiravajuće, jer imamo situaciju... Vidite, evo, sad će ponovo biti u novinama, sutra, prekosutra, kao što je bilo, kao što se piše, da su mediji pod šapom Amerike, engleski, nemački, tih nekih fondacija, navodno nezavisnih, šta bi ja znam. A koliko deca stasava u tim okolnostima? Pa naravno da neće onda da pišu. Naravno da neće onda, ili ako pišu, to je u pozitivnom tonu. Jel? Srbi su neki divljaci koji treba se oduševljavaju sa Noći veštica. Šta drugo? Kao Noć muzeja. Koja je to budalaština Noć muzeja? Što oni meni ne otvore muzeje da idem preko dana? Kako Noć muzeja? Ozbiljni ljudi preko noći spavaju jer treba ujutru da idu na posao. Kakve gluposti Noć muzeja? Noć ovog, noć onog. Noć naoko. Mi da živimo noć, sve što da radimo danje? Kakvi su, ali mediji su potpuno blokirani, potpuno kolonizovani i ne treba ni očekivati od njih ništa. Jer smo konstatovali odavno sve to deo globalne prostitucije medija. Naravno, na zapadu. Mediji na zapadu su prostituisani, ta prostitucija se proširila kod nas i prostituisani ljudi u medijima imaju toliko drskosti da kažu da su nezavisni samo zato što su nezavisni od ove države, ovog naroda, a zavisni od spoljnih centara. Pa to smo imali i u socijalizmu. I što su novinari bili nezavisni mediji? Nezavisni od naroda, nezavisni od bilo čega u zemlji, sem od partije i vlasti. Samo se promenio vlasnik. A isto je ostalo. I zato su ti društveno-politički radnici u prvom redu postali nezavisni takozvani novinari i takozvano nezavisni, zato što su samo se priključak izvadili iz jednog štekara, uključili na drugi. I ne mogu bez priključka da funkcioniš. I sad očekujemo da će neko da napiše ozbiljan tekst, recimo u Danasu, u Vremenu, o Noći veštica. I uopšte u ovoj budalaštini sa ovim izborima i tim glupostima kojima se bavimo, tim kretenizmima, koji su nedostojni ozbiljnog čoveka i koji je samo svedočio sunovratu te Amerike. Zato što iz tog užasa, iz te septičke jame, može da i proistekne razlog za treći svjetski rat, samo se zbog toga bavimo. I zato je ozbiljno to čutanje i opasno. I tu je odgovornost
Naravno, koji niko neće ni poznati Ćuta, ali koristite mu tvoju odgovornost. Dok Ćute o ozbiljnim stvarima, naklapa i nama beznačajnostima. Pa to tako ide. Kako drugčije možda? Jasno, to je... Pa zato oni i postoje. Da kriju značajne stvari i da nas se zasipaju beznačajnosti. Što mislite, profesor, da bi se desilo kada bi se sada sprovelo ritualno ubistvo 15 dece pred Skupštinom? Da li bi bilo ko pomeri? Evo, mi imamo situaciju u kojoj nam je Valjevska Gračanica potopljena. Cela crkva je zatopljena i sečenje hrast koji je video pad Vizantije. Staro hrišćanska bazilika je zatrpana. I svi, sve institucije su, ne, ali to su, dakle, objekti od velikog duhovnog značaja. Možemo mi još mnogo stvari da nabrojimo. Ali naš čovek se ne pomera. Njemu je jedino važno da gleda neki fudbal ili tenis i da seče vene zbog toga da li je pobedio ovaj ili onaj. Ali kod pravih stvari, kakva su sudbina dece, to ih ne zanima. Ma možemo mi da nabrojimo još 100 stvari. Pa evo, jutro čitam u novinama, u jednim novinama piše Đorđe Balašević brblja nešto protiv Srba i protiv srpskih četnika, kod ime i kineskih, je li tako? A u drugim novinama kaže da je srećan što će peva u Beogradu. Poenta je u ovome, što ja živim u zemlji, u kojoj 50 godina slušam, ja to javno kažem, kako nam neko vrši, i malu i veliku nuždu na glavu, nema sankcije. Pre svega države. Jer država je unterhaltovana u to isto. Zato što vlada titoizam. I samo u Srbiji se Srbi vređaju. Odnosno, Srbija je jedina država u kojoj se matični narod vređa. Te rečenice da prebacite na bilo koju manjinu i drugi narod, bili bi optuženi za fašizam, šovinizam, ne znam ja šta. Ali ja srpski antišovinizam ima prođu na sve strane. I šta onda da se priča? I sad kažemo, narod se ne pokreće. Pa naravno je država ne preduzima ništa. Srbe proganjaju u Crnoj Gori. Srbe proganjaju u Crnoj Gori, naša vlada kaže ima najbolje odnose sa Crnom Gorom. Šta to znači? To znači, pa pomrite tamo. Šta nas briga? Jo, to je. Proterani su iz Hrvatske. Imali smo odlične odnose sa Hrvatima, je li tako? Prošle godine. Ljubili su se na mostu i ne znam nije šta. Kad ti proteraju 300-400 hiljada tvojih ljudi, koji su i njihovi, nema onda takvih odnosa. To što smo mi podlegli, pali na kolena, pa nas teraju iz polja, da se ljubimo sa dušmanima, da je poseban, to je najveći problem. Mi nemamo samopoštovanja. To narod vidi. Pa crkva nije ustala ništa protiv potapanja Gračanice. Za crkvu je sada imperativ. Nije ustala. Izgradnja određenih. Šta, i sad, u stvari, vaše pitanje glasi, zato ste uzeli drastično primjer. Šta treba da se desi da bi ovaj narod ustao? Šta treba da se desi? Šta treba da se desi da bi ustao iz stolica, prestao da pije u televizoru i u tenis? Znate šta treba da se desi? Treba da se desi da neka sila uđe u Beograd, da se svi trgnemo i onda kuku majko šta bi. Jer ova država nema ni vojsku, policija koju ima bolje da je nema, sva je izbušena, službe su izbušene, i zato se događa ovo što se sve događa. Pa kad se budemo trgli, bit će kasno. I onda će biti bežanija na sve strane. Kao kad neko sedne na mravinjak. Jer mrav ne vidi opasnost. A mi smo postali društvo mrava. I ne vidimo opasnost. U ovoj zemlji vlada glupost, Srbija više neće ratovati. Kao to zavisi samo od Srbije. To znači samo da ovi okolo mogu da oštre nožave, aman. A rat je trajno stanje. Ako neko misli da neko ne oštre nožave, grdno se vara. Jer je rat ne samo da nije prestao. Rat nije prestao. Džabe mi pričamo, ali mi smo za. Šta si ti za? Dobro, pričaj ti da si za. Jer se spremaš ti za rat. Kao što se spremaju Hrvati, Muslimani i ostali. Jer se spremaš za rat. Pa nemaš čime. Koliko ima Srbije vojnika? 600 vojnika. Koliko ono beže? Šta je to? Ko će nas sutra da brani? Mi nemamo svest u kakvom smo stanju, a izgleda da smo toliko ovcoizovani, zato narod ono kao gleda svoja posla i plaši se. Ne plaši se sada nekog velikog rata i šta ti ja znam,
nego se plaši za svoju bednu malu egzistenciju. Utarali su nam čip u glave, jeste loše, ali ćuti može da bude i lošije. Pa onda nema ničega. Ali na stranu sve to, opet i ne vidi se. A ko može da ulije malo adrenalina svima nama, ko može da povede? Ne izlazi narod sam. Znači, ako narod izađe sam na ulicu, brzo će se i razići ako se ne pojavi vodstvo. Za par sati. A vodstva nema. Opozicija je rastopljena i izbrukana. Svi su na političkoj sceni potrošene karte. I to svi vide. I šta onda čovjek da radi nego zaista da se okrene sebi? A to se dešava u vreme kada se oko nas događaju užasne stvari. A šta se događa u samoj zemlji, mi ni ne znamo. Jednostavno ne znamo. Mi nemamo te podatke. Da li mi živimo u džungli ili još uvek nekoj civilizovanoj zemlji? Da li može čovjek bez oružja kolima da ode 200 km od Beograda, da ga neće niko napasti? Mi to ne znamo. I to je to. Ja bih voljela našim gledalcima da ukažem na neke momente u biografiji profesora doktora Milana Brdara. U pitanju je zaista profesor, intelektualac prvog reda. Mislim da knjige koje i studije profesora Milana Brdara predstavljaju intelektualnom naučnom radu kada su u pitanju humanističke discipline i to u svetu. Njegova knjiga Filozofija u Dišanovom pisoaru je jedan briljantan naučni postupak koji je i levo i desno se obračunao, ja bih rekla, sa humanističkim nasleđem i ocrtao situaciju u kojoj se humanističke discipline nalaze danas. Njegove knjige Uzaludan poziv, Hronika razorene Troje predstavljaju analizu upravo ovih procesa u trenutku kada su se degradacije Srbije, u trenutku kada su se oni odigravali Praksis Odiseja. To je dvotomna studija koja uključuje, koja u stvari predstavlja jedan obračun sa marksizmom, ali i boljševizmom. I sve su te studije pisane tako briljantno, s jednim izuzetnim erosom i borbenim duhom, koji dekodira i reže kako se uopšte, ja mislim, nije javljalo u istoriji humanističkih disciplina. Najnovije knjige profesora Milana Brdara, Nauka i istina, evo ja ću pokazati, i Između bezdana i neba. To je zapravo Između bezdane i neba nastavak bespoštedne kritike prosvetiteljstva i racio-centričnog utemeljenja filozofije koje je vodilo do ovog puta o kome upravo danas govorimo. Profesore, zaista je izvanredno i neverovatno iskustvo čitati vaše knjige i suočiti se s jednim takvim zahvatom kakav nije poduzeo niko. Pa, nažalost. Nažalost. Pa dobro, ne može tako da ima. Mislim, prosto je nemoguće zamisliti da u vreme ove uske specijalizacije i brojenja, mislim, i ideologizacije cele ove sfere, je moguće uopšte očekivati nešto slično. Ali eto, mi imamo tu sreću i možemo da čitamo ove vaše knjige i da postavimo odmah pitanje nauke i istine, odnosno da li u humanističkim naukama, osim u ovakvim slučajevima, može biti istine, koliko je i komunizam, šta je on uradio uopšte u glavama naših ljudi, odnosno šta se dogodilo sa humanističkom inteligencijom. Mi vidimo da ona ne postavlja danas ni jedno jedino pitanje. Ona se bavi prežvakavanjem politički korektnih ideja serviranih od strane ovih ljudi. To je epohalan i tužan kraj kritičke misli ili kritičkog evropskog uma koji je postojao, ali posebno dobio krila posle Francuske revolucije u Evropi. Ovo je lakrdija tog uma i skandal.
Dakle, skandal modernog evropskog uma odigrava nam se pred očima u brojnim variacijama. Plod tog kritičkog uma koji je kritikovao je sve i ponosio se principom kritike svega postojećeg. Plod te kritike je ovaj satanizam, antihrišćanstvo Evrope, pozitivizam, nesposobnost, samoosmišljavanja, antiduhovnost, antiduševnost. Duša ne postoji, nauka je dokazala, jel? Kad nema duše, nema ni duha, gotovo je. I jedna jalovost koja je zavladala, kao da su sve karte potrošene, a jesu. Tako da Evropa nema imunosistem više. Imunosistem civilizacije, to su ideje i ideali na kojima se temelji. U središtu je religija, ako govorimo o civilizaciji. Ako religije nema, nastaje crna rupa civilizacije. To se događa jedino sa Evropom od svih civilizacija u istoriji. Tu crnu rupu popunjava humanizam koji nas sve obmanjuje, a koji funkcioniše u samoobmani, samim tim sledi, i koji uopšte nije za pohvalu, jer humanizam je u principu lažno rešenje i simptom, u stvari, te totalne patologije moderne. Jer humanizam umjesto Boga postavlja čoveka, što je više od gluposti. Jedan od centralnih humanističkih testova kaže: ti si u centru svemira, o čoveče, za tebe nema mere, ti si mera svih stvari, ti možeš sve što hoćeš. A ja dodajem, znači može bude životinja i Bog, a ne samo čovek. To je ukupan raspon. Taj tekst je pokriće za tvrdnju da su i najveći zločinci izdanci humanizma. Hitler, Stalin, ako je zločinac. Hitler jeste. Jer i oni, svako od njih je čovek koji se postavlja kao mera stvari. Ako čoveka postavite kao meru svih stvari, taj čovek izgubi merilo. Zapanjujuće je, s jedne strane, da to je moderna evropska filozofija ili filozofija 20. veka, nije konstatovala. Istovremeno je razumljivo, jer humanizam kao misao je površan. Humanisti su izbili na zao glas već krajem 15. veka. Izbili na zao glas. Šta je to zlo? Dvoličnost. I ta dvoličnost prati humaniste sve vreme. Nije nikakav vrlina biti humanista. Nešto naročito. Svi smo mi obrazovani u humanističkoj tradiciji. Humanizam ima dva značenja. Jedna je ta tradicija od renesanse koja se prenosi i do nas i koja ulazi u naše obrazovanje. Ne možemo da zamislimo obrazovanje bez klasične starine, antičke i starorimske i tako dalje. To je jedno i to je nešto posebno. A drugo je humanizam koji nastaje iz ove iznudice zbog ove praznine na mestu Boga. Postavljanje čoveka kao Boga antroposa je u stvari iznudica. To je poseban humanizam koji nastaje u toj praznini, a koji grabi ovo humanističko nasljeđe od renesanse. I time se pokriva i zaklanja. O tome treba voditi računa. Dakle, kritika prosvjetiteljstva je potpuno logična stvar. Posle 200 godine velikih obećanja, iz Francuske revolucije se proistekle tri ideologije koje su se izređale u Evropi i svaka od njih je dovela do sopstvene katastrofe i katastrofe dela sveta koji je zahvatila. Blaga katastrofa liberalizma je bila ekonomska kriza 29. To je blaga katastrofa. Iako su stotine hiljada i milioni Amerikanaca nisu imali šta da jedu, a hiljada biznismena i vlasnika se ubijalo i skakalo na Wall Streetu sa spratova svojih kompanija. To nije ništa. Ova katastrofa u kojoj svet uvodi neoliberalizam je 100 puta gore. Ali, nažalost, mora da izbije da bi ljudi to videli, ali ništa neće naučiti. Jer iz drugog svjetskog rata i drugog svjetskog rata. Svet ništa nije naučio.
Niko nije izvukao nikakvu lekciju. I onda kada neko to kaže, drvlje kamenje na njega. Znači, sve su ideologije, ne samo sad izaberete jednu pa kažete ona je katastrofalna. Konzervativna je dovela do nacizma u Nemačku. Komunistička je dovela do gulaga u SSR-u i do konclogora u svakoj zemlji. Ne tamo to. Gde god je komunizam bio, tu zemlju je pretvarao u konclogor. Poslednja je Koreja. Ali nemojmo se smejati Koreji. Jugoslavija je bila konclogor. Titov. Ali, nažalost, za taj konclogor se ne zna. A da, nego u svetu. Sad bajka i pričina priča, jel? I u glavama čak se... I nije samo Albanija bila opasana bunkerima kao slogor, kod Titovi bunkeri su bili nevidljivi. Pa je moglo da mami sveti šta ti ja znam. Zemlju otvorio 65. da izlaze ljudi kojima nije mogao da obezbedi radno mesta i koji su bili potencijalno opasnost, nezadovoljni, jer bez radnih mesta, koji su mogli da se dignu na neki ustanak i ko zna šta. Otvorio i hvalio se kako smo mi zemlje slobode zato što ljudi mogli iz zemlje da idu. Što je par excellence glupost, ali imanentno gledano, pa to je bila velika stvar, jer su ljudi mogli slobodno, legalno da izađu iz konclogora. Jo. E, a onda je Zapad došao do otkrića da države pretvara u konclogor. Znači, on prati u stvari komunističku avangardu sa 70 godina zakašnjenja. Jednostavno kopiraju ono što su ovi radili. I mi smo bili i u tom konclogoru sa sankcijama. Sve smo mi to prošli. Dakle, takav posao je neophodan kao obračun sa epohom da bismo razumeli šta se s nama događa. Zašto je Evropa nemoćna, zašto kao nemoćna starica, zašto je Evropa američka kolonija, zašto je Evropa koja je imala identitet, integritet i tradiciju, zašto dopušta da je ta Amerika ubaljuje svakako budalaštinu i glupost, pa će to onda i satanizam početi da vlada. Zašto je toliko nemoćna? Zašto neće da im ne veruje i boji se Rusije i Indu koja je sama preko te male Engleske koja još uvijek živi u fikciji da je imperija, Indu koja je treći svjetski rat vizavi protiv Rusa? Sve je to deo tog kompleksa. Znači, a što se tiče društvenih humanističkih nauka, one tri ideologije koje su proizašli iz francuske revolucije, to su kao tri kišobrana, između kojih nema prostora. To je vakum. Mesta ima samo ispod kišobrana. A to znači da su društvene i humanističke nauke i filozofije uvek, uvek u stezi neke ideologije. Ja sam u svojim knjigama pokušao i mislim da sam izveo egzaktan argument kako su društvene nauke moguće kao nauke, uprkos toj ideologiji, ali moram da priznam i to javno da kažem, da to nikad niko nije hteo da sluša. Niko od nas, ni na svetskim konferencijama. Znači da se osjećaju komotno pod kišobranom ideologije svi oni, a hvale se kako su naučnici. Nisu. I u pravu su pripadnici tvrdih nauka, fizike, matematike, medicine i ostalih, koji i kod nas i u svetu tvrde da ovo nisu nauke. Pa oslobodite se ideologije, pa ćemo vas priznati. I zato imamo to moralno-političke, politički podobne teme koje se prežvakavaju. Međutim, vidimo kako zapadamo u veliku krizu zbog tog nedostatka, jer dok su se makar u nekim elementima bavile određenim pitanjima, koja jesu humanistička, ta pitanja su igrala neku ulogu u svesti ljudi. Pazite, u čemu je... Sad imamo naučno-tehnološki totalitarizam u kome prirodne nauke i tekako učestvuje. Čekajte, pazite u čemu je apsurd. Imamo čoveka, imamo veliko ugroženo sveta. Dok je vladao marksizam, moralo da se prežvakava marksizam i samoupravljanje, šta ti ja znam, što je bila priča koja nije imala nikakve veze sa stvarnošću, ali to ti je bio alibi da možeš da figurišeš u akademskom svetu, na fakultetu, uopšte u javnosti. Jalova priča. To je smenila neoliberalna priča sa pojmovima sa kojima uopšte ne može da se problematizuje današnji svet. Apsurd je u tome što 10 puta bolje može da se problematizuje u marksističkoj terminologiji koja je odbačena i napuštena. Dakle, tek sada u stvari možemo da radimo plodotvorno sa marksovim pojmovima.
kritika kapitalizma i analiza kapitalizma, jer o tome se radi. Tek sada uviđamo da je kapitalizmu imanentan tok ka totalitarizmu. Čemu smo se smejali pre 50, 30, 40 godina? Tek sada uviđamo da kapitalizmu uopšte nije potrebna demokratija. To ne može sa neoliberalnim, siromašnim, oskudnim pojmovima da se tematizuje. Dakle, kada postaje moguće da se pokaže da Marksova nauka vredi, njegova teorija evolucije ništa ne vredi, ali nauka, kritika političke ekonomije vredi i danas. Kad može to da se pokaže, zemlja u kojoj je bilo marksista, ko zna koliko po kvadratnom metru, nema ni jednog, jer šta, hoće, misli da će da se izbruka. Evo, ja sam kritičar marksizma. Jedini, nažalost jedini. Ali ne kritičar da brišem metlom sve. Kažem, Marks je jak i najjači i dan danas. Njegova teorija imperializma, čija analiza kapitalizma, objašnjava sve. Da su u ime kapitala te ale, ti nezajažljivci, ti banksteri, bankari, spremni doslovno da unište svet. Da ide ka tome da se ukinu slobode. Da konstatujemo da nesloboda pod Staljinom je bila mila majka. Ukoliko nisi bio u gulagu. Ako se žive u Moskvi, ali bio u neslobodi. Bojim se da će se pokazati da je ono bila mila majka. Šta se sprema ako bi se njima dopustilo? A ja kažem, na sreću, neće im se dopustiti. Ili mogu to da rade samo kod kuće. Pa nek rade kod kuće. Pa nek se njihov narod pobuni sutra. Ako tražimo da nam se niko ne meša u život, ne treba ni mi da se mešamo u ničku život. Šta nas briga? Da li su emancipovane žene u Saudijskoj Arabiji? Neka se oni, kad se one budu bunile, e onda će nas biti briga. Šta nas briga da li su ovce ili građani u Americi? Neka se oni bune. To je njihova stvar. Mi treba da se oslobodimo vođenja tuđe brige. Ali u vreme globalizacije nemoguće je, jer vam nameću preko MMF-a, preko Svetske banke, takvu situaciju u kojoj više ne možete da imate ništa. Ma dobro, evo i mi razgovaramo. To nas zanima zbog toga. Ma mi razgovaramo o njihovoj brizi, pre svega zbog svoje brige, jer su nam ovde ušli. Tako je. Ušli su mi u dvorište, ušli su mi u kuću. Tako je, samo zbog toga. Mislim, i sad se pitamo kako možemo da ih se oslobodimo radi svog života. Pa jedna od varijanti koja je vrlo opasna da će oslobađanje početi svetskim ratom. Kakav će on biti, to možemo da nagađamo. Ali to je varijanta oslobađanja, jer kakav god bio, posle tog rata Amerika će morati da se bavi sobom. I onda će da se skine s grbače ostatku sve. A možda će to biti 50 miliona LSD-a ili možda 250, ne zna se. Možda će u Rusiji biti 50 miliona ljudi manje. Kako razumete ovo što je rekao profesor Abramović, da je Henry Kissinger jedan od najpodlijih ljudi i najvećih zločinaca na zemaljskoj kugli, sada proglašen članom Ruske akademije nauka i umetnosti? To je jedan zanimljiv podatak. Naravno da je zanimljiv, nemam pojma, ja to evo sad sam prvi put čuo. Ako je to tačno, onda jedino mogu da se zabrinem. Jer Kissinger pripada onoj ekipi u američkoj administraciji koji su zimzeleni, nezavisni od smene predsednika, očigledno. Taj će do smrti u toj kancelariji raditi. I jedan od kreatora američke politike, valjda, Valjev Bžežinskim, imenom Bžežinskim, i mnogi drugi koji kreiraju i nezavisne su varijable i oni udaraju direktive svakom američkom predsjedniku i administraciji. Znači, ko vlada u stvari Amerikom, to je odgovor na pitanje da li uopšte demokratija ima. Kakva demokratija? Pa nema demokratije nigde. To je i to je učinak te patologije modernosti koja je donao tu kao da parlamentarnu demokratiju. Ona je svedena na lakrdiju. To je u stvari cirkus lakrdija koju mi gledamo sada u SAD-u, ovako na televizoru svako večer. Samo što se ta lakrdija prenela na ostatak sveta, lakrdija je svugde, ne samo kod nas. Pa lakrdija je i u Nemačkoj i Francuskoj. Pa misli da u Nemačkoj i Francuskoj predsednika bira narod, grdno se vara.
biraju ga u Vašingtonu. Kao što kod nas biraju premijera, ne u Vašingtonu, nego u američkoj ambasadi. A mi kao ovce izlazimo na izbore. I dok je bio socijalizam, govorili su da su nam ovce, jer učestvujemo u izborima koji su identičnog tipa. I u Americi. Ko bira američkog predsjednika? Elektori, to su izbornici. Koliko ima izbornika? Koliko ono? 230 za ceo SAD. Znači, pravite šarenu lažu, izvodite narod da glasa, a onda elektori, znači delegati. Ko u socijalizmu? Delegati će odlučiti ko će biti predsjednik. Kako će odlučiti? Pa dobit će direktivu iz tih centara moći. Daj, nemoj se igraš, pusti priču. Kako demokratija kad ima krači? Kad bi pustili demokratiju, možda bi izabrali Putina sutra u Americi. Jer neko pružio sliku Putinovu na mostu u Njujorku, pa je grad bio u panici. Plaše se slike. Plaše svoj narod pričom kako Putin radi za Trumpa. Znači, boje se Trumpa, čim to pričaju. Paranojiš, Putin je ovo ono. Baš njega briga ko će biti američki predsjednik, zna da će sve biti isto. Ni Trump ne zna koliko će sve biti isto, iako govori. Ne zna. Zato ja to kažem. On rizikuje metak ukoliko bude iskao. Kako ukidanje NATO pakta? Pa predsjednik nema tu moć. On je u privid moći, kažu, predsjednikov potpis. Pa taj predsjednikov potpis ima snagu. Samo ako oni, centri moći iza njega, pristaju na to. Amerika ima i dugu tradiciju ubijanja svakog predsjednika koji... Pa oni odavno se drže na čela. Nije bolje tamnih koridora moći. Dobro, oni se odavno drže na čela, predsjednik je varijabla. Imamo ubistvo u Dallasu u 60. Pa niko nije nezamenljiv. Četvrte, Kennedy-a u sred bela dana. Pa normalno. Pred očigled svih televizijskih kamera. I obaveštenih službi... Pa Lyndon Johnson je učestvovao, brate, u tome njegov bot predsjednik i naslednik. Pa učestvuje u tome. Šta, nikako čudo nije u Americi ubistvo predsjednika. Nikako čudo. Kennedy se zamerio i CIA i FBI i svima živima svojom politikom, prema SSR-u, jer učestvuje sa ključnim u spasu sveta od trećeg svjetskog rata, atomskog rata. Zamerio se moćnim budaletinama i homoseksualcima, recimo u CIA, da je bio ovaj Hoover, jel? Koji je govorio da će se načestitati nove godine, braće Kennedy. Dok su oni još bili na funkcijama. A ne govorimo o mafiji koji je otac Kennedy prevario i koji su onda bili prijemčivi da ih ove službe uzmu i instrumentalizuju. Jer prevario je čikaškog mafijaškog bosa, ovo mu je obezbedio glasove Italijana, kad je došao da naplati, preko Fenkrasa i Natrasu da radi. Kad je došao da naplati, stari se pravio lud. Jer je Kennedyjev otac bio teška bitanga i kriminalac. Obogatio se 20. godina preko fici i alkohola. I ko je stradao? Stradao je Frank Sinatra. Dobio šamarčini s jedne i s druge strane. Jer je bio posrednik. I šta je to strašno zameniti predsjednik? Tako da je to sve u stvari jedna cirkuska šarena laža, jer jezgro vlasti se obezbedilo i povuklo. Nije u Beloj kući još. Šta je Bela kuća? Bela kuća je izlog, a ono što je izlogu nije u radnji. Pozicija Srba. To je jedna priča, jedan proces koji se odigrava, rekla bih, u etapama i želja onih koji kontrolišu procese da Srbi nestanu sa planete je veoma evidentna. Kada o tome govorim, govorim najprije o tim zločinima nad Srbima, na procesu jednog genocida koji još uvek traje, a koji ima svoje dramatične epizode u ponašanju Austro-Ugarske u Srbiji, potom u vreme ustaških zločina, komunističkih zločina koji su takođe deo Golog otoka i sada imamo ratove 90-ih, imamo situaciju u kojoj su svi ti zločini ostali nekažnjeni i nepriznati, imamo situaciju kada nas sada nakon ovih ratova 90-ih i propagandno i
realno hoće da proglasa genocidnim narodom. Šta se dešava sa ljudima koji su narodom koji ima u svojoj epigenetici seriju takvih zločina koje se po ovima tumačima događaja u Americi, odnosno satanističkog upravljanja svetom, i nazivaju ritualnim ubistvima, a tako su bila zapravo u NDH. Možemo govoriti o ritualnom, masovnom žrtvovanju jednog naroda u tim satanističkim ritualima. Dakle, kojima je inače katolička crkva sklona, čak i obavezu prema otkrivenim dokumentima iz jezuitskih arhiva. Ma nema govora, pa naravno, pa da im je u Vatikana toga ne bi bilo. A što se dogodilo? Ja vidim, ni jedan psihijatar ne postavlja to pitanje. Niko od naučnika ne postavlja to pitanje. Šta se sa nama moralo dogoditi kada smo izloženi takvom procesu koji se stalno nastavlja? Mi nemamo nikakvu zaštitu. Mi smo izloženi torturi od ujedinjenja 1918. a ne samo od 1944. 5. S jedne strane su nas pritiskali kamenom ljubavi i bratstva i jedinstva, koji se pretvorio u nadgrobnu ploču. A s druge strane smo bili pritiskani živom istinom, koja je bila potpuno suprotna. Znači, možemo da zahvalimo ujediniteljima zašto se nikad nije progovorilo o zločinima u Mačvi i šta je radila Austro-Ugarska, jer je većina tih vojnika i oficira bila iz redova takozvane braće. Šta se događalo u Beogradu od 15. do 18. godine, jer su glavnu reč vodila braća u austro-ugarskim uniformama. Zastrašujuće je koliko su naše političke elite neodgovorne i kako su pročerdale državu 19. veka teško stečenu, na čelu sa kućom Karađorđevića i Aleksandrom Ujediniteljem i Nikolom Pašićem, jer su bacili na žrtvenik ceo narod za jednu iluziju. Igrali su na veresiju, očekujući da će neko drugi da plati račun, na kraju smo samo platili mi. Apsurdno je da je jedan par excellence vatikanski đak i kominternovski nešto blaži i veštiji ustaša od Ante Pavelića, Josip Broz Tito, s tom politikom nastavio, sa režimom koji nas je učutkivao na silu s jedne strane, filtrirao činjenice, da ne kažemo, ne govori se. Govorilo se o Jasenovcu. Govorilo se o ustašiji. Ali kako? Saradnici okupatora, domaći izdajenici. Nije baš termin ustaša bio nešto naročito prihvatljiv. Ako se isticao, obavezno su morali se pominju četnici i njihovi zločini, kao da su četnici poklali pola Hrvatske. Spominjali su se te cifre, čak i prave, od 700.000. Ali se priroda tih zločina nije otkriva. Da, ne otkriva. Nije se o tome. Ma ne otkriva se ni danas. I uvek je bila priča, ravnanja, pa kaže. U Jasenovcu su stradali Srbi, Jevreji, Cigani i Hrvati, antifašisti. I potire se kardinalna razlika. Hrvati i antifašisti su ekstra kategorije. Svi ovi ostali su stradali u stvari na rasnom principu. A Hrvati antifašisti su politički zatvorenici. To je jedno drugo. Taj broj antifašista Hrvata je zanemarljiv, a broj nije zanemarljiv. Kad kažu, jedan čovek kad strada, pustite tu patetiku, nije isto kada neko ubije 1000 ljudi i kad ubije 1 milion ljudi. Nije isto. Zato imamo pojam genocida. Dakle, govorilo se, nećemo reći da nije, ali su sve jame bile zabetonirane, ja sam svedok, gledao sam po Hercegovini, zabetonirane jame, na kojima je pisalo da tu leže žrtve fašističkog terora. Ne znam te ko je to počinio, šta fašističkog terora? Pa Italijani su bili fašisti,
Oni spašavali Srbe u Dalmaciji, a neobavešten čovjek, znači ovo su Italijani pobili. Drugo, ostavljeni su ko psi u jamama. Kad su 90. godine pokušali to da reše, bajni beogradski intelektualci iz Krugove dvojke su skočili da vrište protiv toga. Znači, treba ih ostaviti u jami. Jel? Kako drugčije to da se objasni? Ali dobro, to je taj lobby koji radi za Hrvatsku do dan danas. Znači, ajde na stranu to. Ova država, otkad je svedena, bila na SRJ i pogotovo na Srbiju, pa ni nema snage ostaviti to da tera. Mi smo razgovarali o, kako se zvaše ovaj hrvatski jevrejin, zato je i živ u Zagrebu, koji piše Magnissimum, napisao Magnissimum crimen. Zato je i živ, što je jevrejin. Inače da je Hrvat, ubili ga. Koji je rekao u knjizi koju imamo oboje, jel, da je trećutkivanje zločin na kvadrat. A da govorimo istinu. Pa ne prećutkuju Hrvati, ne falsifikuju. Pa prećutkuju i naša vlast. Pa bila bi srećna naša vlast da se uopšte o tome ne govori. I to je najveći problem. I da se ljube s Hrvatima, ne na mostovima. U gradskoj kabani u Zagrebu. Na Kalemegdanu da igraju šah. Bili bi srećni. Znači, spremni su da zaborave. Ko je vlasti, kad kažu vlasti? Sve posvetite. Ne sam, ti to ističko još i govorilo. Ovi od 5. oktobra do dana današnje bili bi srećni da se. E to je učestvovanje države Srbije u zaboru, u zločinu zaborava. I na taj način mi smo postali saučesnici ustaške države. Da je ona ustaška država, nema diskusije. Zašto ih zovete ustaše? Pa zato što sami sebe tako zovu jebote. Pa kako da ih zovem? Ponose se time. Deci od 12-13 godina stavljaju ju na glavu. Deca ništa ne znaju. Nema veze, to su buduće ustaše. Ako dođe sutra do Beograda, sa entuzijazmom će da kolje. Odnosno, radili bi to. A zašto? Pa zato što taj Vatikan stoji iza svega toga. I dan danas. A uvaljuje nam da nam papa dođe. Jel, pa državna poseta, Bože moj, jel? Pa ste koja je to neozbiljnost, koja je drskost i bezobrazluk. A generacije odrastaju bez ikakvog saznanja. Koji nam rade... Tome. Pa ste, to naše generacije. I to nam rade naši. Da. Naši. I kako onda mi možemo da budemo ozbiljno shvaćeni u Evropi kad nismo raščistili račune? Jer danas kad kažete, ja stalno govorim, stvarno ljudi, zaborav je prirodan proces. Zato moraš da uložiš napor u sećanje. Pa na Jevrejima se to vidi, brate. Uložili su veliku energiju da se Holokaust ne zaboravi. Koliko su energiju uložili? Podsjetit ću javnost, 78. godine su imali anketu u Izraelu u srednjim školama. Šta deca znaju o stradanju Jevreja u Drugom svjetskom ratu? Znate šta je bio odgovor koji ih je šokirao? Preko 60% klinaca i devojčica. Srednja škola. Napisali su otvoreno da ih ne interesuje ta istorija Jaušvica. Zaborav je prirodan proces. Protiv zaborava se moraš boriti. A mi imamo budalaštinu koju... Sve budalaštine su nam uvalili. A mi gotovo pomislimo da ne možemo ni da zaboravimo, jer ni ne znamo. Stanite samo. Nemamo jasnu historiografiju koja će... Ma znate šta je ozbiljnije od toga? Ma zna se, brate, 700.000 je jedino ozbiljna cifra. Kaže, oprostit ćemo, nećemo zaboraviti. Kaže, jesmo mi budale? Jesmo mi stado glupaka? Pa kome se oprašta? Onome ko traži oprašti. To je jedno. Drugo, neka vam oprosti onaj odozgo. U čije ime ste to radili? Ad majore gloriam dei. Pod zaštitom Rimokatoličke crkve. Sa 1500 sveštenika koji su držali kame u rukama, u desnoj, u levoj krst. Radeći njima. U levoj krst. Neka vam oprosti vaš Bog. Kome je bilo milo to što radi. A garantovao vam je papa. Samo on može da garantuje. Preko svojih izaslanika. Dakle, on nekom oprosti. Mi da oproštamo. Može, samo onom ko traži oproštaj. Proste, to je podcenjivanje. Mi nikada nismo shvatili koliko podcenjujemo
one koje vidimo kao svoju braću, a nikada nismo bili braću. To što smo govorili istim jezikom, pa zato što su nam uzeli jezik. To me je poslužila Vukova reforma, bre ljudi. To je bila austrijska akcija. Mi nismo u stanju da to prevrednujemo od kad je palo Jugoslavije. Jedno je smisao Vukove reforme pod okriljem Jugoslovenstva, sasvim drugo pod okriljem Srbstva. Dakle, jesu tražili oprošte? Ne, još se ponose time. Ponose? Pa onda molim lepo. To neznanje ide od kralja Aleksandra. Kada je 1. novembra na Belom konju ušao u Beogradu. U Nemanjinoj ulici gde je ova kasarna vojna. Tu je bila Karlovačka pukovnija. Sa zastavom šahovnicom. I kada je ušao kralj Aleksandar, logično bacaju mu zastave poraženih snaga. A on konjem gazi. Nikada naši istoričari nisu shvatili da ne govore ljudi u politici. Koju to moć ima i šta znači? I bacaju zastavu Karlovačke pukovnije. On pametnjakovi zastaje i kaže, nemojte, to je zastava naše braće. Znači, braća su oni koji su maltretirali preostali narod. Od 1915. do 1918. Koji stavili ćirilicu na sve firme, latinicu na sve firme i zabranili ćirilicu. To su braća. I da ne govorimo što su radili dalje. Kakva može da bude reakcija Hrvata na to? Pa i nas ne priznaje i ne poštuje. U redu, evo, ja sam poražen. Ali moraš da me priznaš. Nije ih priznao. Neću da... Što ti mene zoveš, brato? Ta jugoslovenstvo nas infantilizovalo. Do stepena da ne možemo da živimo ako nas ne vola svi oko nas. To je infantilan stav. Šta ima mene da voli, bilo ko? Zna se da je ljubav u porodici, aman. Čim izađeš na ulicu, ne očekuj ljubav. Mi volimo sve narode sveta. Mi podrazumevamo da nas volimo. Pa tako smo vaspitavani. A ovi nam naturijaju neki nacionalizam. Srbija nije sposobna za nacionalizam. Šta je dokaz? Ne može da se desi da kola sa hrvatskom legislacijom budu razvijena u Beogradu. To ne može se desiti. Može Hrvat da se iri u skadarli, niko neće ništa mrduti prstom. Na kraju krajeva može Balija, bosanski pevač koji je pevao za vreme rata svojim balijama, da zabrani iznošenje zastave na Brinu u Kombak areni i niko da ne mrdne prstom. Pa da je nacionalizam, sunce li vam vaše? Da dovede Amerikanca pa da ga pitam, ajde, da je nacionalizam? Šta bi radili vi u Americi da ja sada dođem i na svom koncertu zabranim u sali američku zastavu? Naravno, rekao bi, protarali bite kroz očak. Normalno, to je nacionalizam. Držanjem do sebe. Nije to problem. Ovo je problem naš. Znači, potpuno smo dovedeni do apatije bez imunosistema. Mi nemamo odbrambeni sistem. Nije odbrambeni sistem samo država, vojska i policija, nego je odbrambeni sistem nacionalizam koji se temelji na samopoštovanju i iz njega izlazi prirodno. To nije pitanje da li volim ja oko mene ili ne. Ja vodim računa o sebi. Kao što nije pitanje da li ja volim komšijsku decu zato što brinem samo o svojoj deci. Pa sad mi vi meni zamerete što nisam juče nahranio komšijsku decu na mom ulazu. I govorite mi da sam fašista i rasista i bezdušnik. To je isto. I sad ako vi kažete, pa ti paternalistički gledaš narod, pa jeste tako. Elita brine o narodu. To je njen posao. Narod radi svoje poslove i ima pravo da ne misli na državne poslove, jer je neko za to zadužen. Ali mora da kontroliše, jer nas vlast kvari. Evo. I onda mora da nas... Znači, mora da ima taj dodatni posao da ga obavi, koji se ne radi sa voljom, nego iz nužde. Jer pošten čovek, navodno pošten čovek koji se busa i priča, ja sam pošten, uđe u vlast i za 24 sata postaje lopov. Ja pa pošten, jer nije imao šanse da krade. Čim dođe u šansu, pokaže se kakav je. Dakle, to je naša nesreća.
Mi ne možemo sada da budemo ozbiljno shvaćeni, kad sada da izađemo sa tom listom. Pa da ste bili ljudi. Ovo u Haškom sudu što nas Hrvatska tužila. Zašto mi nismo podnijeli elaborat od 41. do danas? A zašto? Zašto nismo? Pa zato što je bila demokratska stranka na vlasti. Titoistička stranka koja je učutkala svako ko bi to predložio. Eto zašto. Šta očekuju? Očekuju da piju kafu sa Hrvatima u gradskoj kafani u Dubrovniku i u Zagrebu. To je njihov dom. A dobro, evo sad i na... Samo to, ništa više. Na vlasti napredna stranka koja vodi poreklo iz radikalne stranke, pa opet vidimo da nek pomaka u tom smislu nema. Zapravo ima pa zato... samo nazadovanja ka našoj daljoj, veoma dubljoj... Pa propusti. Zato bi da nešto svih prva spitali. A kako je to moguće? Kako nije moguće? Pa očigledno je moguće, vidite da je moguće. Pojenta, samo da ovršimo ovo. Ambicije tih naših kroatofila nisu velike. Da oni traže, eto, pošto je Todorić u Srbiji, sad mi tražimo da Mišković bude u Hrvatskoj. Ma ne traže oni da srpska prodajna mreža i privreda ulazi u Hrvatsku. Oni samo hoće da piju kafu u gradskoj kafani, da li Dubrovačkoj ili Zagrebačkoj, i da idu na letovanje u Hrvatsku. I da idu na filmski festival u Pulu. I da pričaju kako je bilo lepo za vreme Tita. A Hrvati ne vole to da pričaju. Oni ne vole se pominje njihov Joška. Ne, ali Srbi će to da pričaju. A oni, naravno, kao politički pametni će pričati kako su bili tiranizirani za vreme sve vreme. I da je Tito bio srbijanski agent. Ali i narod Srbi će vam pričati kako je i postavljati pitanje pa šta tu nije bilo dobro. Tu se sjajno... E sad, to je druga stvar. Pazite, to je druga stvar. Pošto smo pali zaista do dna, dna, kako se kaže, niko nije mogao da sanja da će doći do toga da se Titovo vreme hvali na sva usta. Ali šta se hvali? I to vam je učinak i materialističke, moderne, ateističke, pozitivističke pedagogije i socijalističko-titoističke. Hvali se materijalna strana života. Eto, u vreme Tita nisam imao pokvaren frižider u kući, a bio je pun. Kola su mi bila ispravna, mogao sam da odem na more sa ženom i decom. Deca su imala besplatne studije. Milina jedna. Ideš malo unazad, pa imali smo kartu K15, putovali maltene džave vozom. To je bilo do 60 i neke. Ne znam da se vi sećate karte K15. Ne. Milina jedna. Divno. Ali to je priča dostojna zadovoljnog praseta. Zašto? Dakle, na jedanog praseta. Jer ništa drugo pod Titom niste imali, a zaboravili ste. A dušu ste mu predali. Ne prodali. Predali na tacu. I to mora da Srbin prizna. I nije mu stalo bilo do slobode. Nije mu stalo bilo do nacionalnog dostojanstva. Sve je predao Titu. I sebe pretvorio u stado. Zadovoljno stado tada. A sad je nezadovoljno stado. Ali priča... ne okrivljava taj period za to, već opet slobu Miloševića. On je... Ne samo sloba. Sad su krivi i ovi petogodobarci. To je 16 godina već prošlo. Ali naravno sloba je bio prvi krivac. Nije bio Tito kriv ni za šta, nego Slobodan Milošević, koji je izašao iz Titovog šinjela i s obzirom da odakle izašao, još je on bio i dobar. Jer on je uveo pluralizam, on je vratio autonomiju univerzitetu, koliko je to moguće u socijalizmu, i na kraju krajeva u Hagu je branio Srbe, ne samo sebe. Molim lepo. Kako mu je bila politika, pa Bože moj, kako kaže, on je bio državnik sa greškama, a ovi koji su došli su greške bez državništva. Listom svi. Znači, zaboravilo se šta čini čoveka, šta znači živeti bolje, ljudi. Živjelo se bolje. Živjeli smo u duhovnom, intelektualnom, ideološkom konclogoru i to je bila cena za taj nivo zadovoljnog prase. I napustili smo sela koje su zapravo jedini prostor za slobodu. 75. 6. 7. kada se najviše paradiralo i kada su svi kleli u Tita,
I idem po kućama svojih drugara. Meni je tada bilo najteže. I kad 77. na godinu njegovih je bila ovolikim slovima, odjedno petlja u novostima i novinama piše niko nam ništa ne važe, mi i posle Tita, Tito, samo Tito. Rekao, ovaj narod je obezglavljen, sluđen, da li on zna šta ga četka, jer ovaj matorac će da ode, mora da ode, da nam se skine s grbača. Mene je užasavala jedna od stvari koja me užasavala. Dakle, idem po kućama, i gde god dođem u to vreme, to je vreme zadovoljnih prasadi, zadovoljnih svinja pred koje ne vredi prosipati bisere. To je to vreme. I to ne znam, nas je sveo standardom na taj nivo. U svakoj kući kako uđem, domaćini me nude, ali čime? Da popiješ. Hoćeš da popiješ viski. Nigde nije bilo rakije, svi su izašli iz opanaka i došli. Nigde nije bilo rakije domaće. Johnny Walker je bio svugde. I Valentine. Ja izađem, dođem kući, sam u svojoj kući govorio, naravno, nisam, evo se budališem napolje da me hapse. I govorio sam svom momcu, ovo je propast. Ovo je propast. Ovo je paradigmatična, simptomatična činjenica. Da nemaš nigde domaću rakiju. S narodnom muzikom imaš sprdnju, govorilo se ćirilica. Nije se govorilo narodna muzika, nego ćirilica. Pazite, znači, brukati ćirilicu, reči u ćirilica koju primenjuje na novokomponovanu ili turbo muziku ondašnju, koja je u odnosu na ovu današnju klasika čisto. Ali ondašnju. I to je bilo bruka slušati. Bruka slušati. Kaže, ovaj narod je otišao. Onda kad je umro, to masovno plakanje. I ne samo masovno plakanje. Kako se živalo bolje kad je komšija komšiju špionirao, sunce li vam baše? Kad mene zaustavljaju komšije, pitalo da sam bio u mimohodu. Ja vidim da je spreman da me prijavi UDBA. Sluđeni penzioner, vojnik. Ja kažem, naravno sam bio. A u sebi kažem, molim, njemu da odem. On je za mene umro 68. godine 2. juna uveče. A ne znaju to, ti sluđeni mozgovi koji i dan danas se javljaju u programe i priče i kad mene čuju, kaže, profesor nema pojma šta je komunizam i socijalizam. Jedan se javio kod Milana juče prekeče i kaže, on nema pojma, on ne zna, on je demagog. Ja se javim, kažem, dotit pukovnik, naravno penzas neki. Bezobrazan je, jer sam mu pre godinu dana rekao da ode u biblioteku pogleda knjigu od 2000 strana. Nema živaca, on sve zna. Koga je naučio? Pa Tito ga naučio. Pa ne može onda sreće da bude, ljudi. Što kaže, Tito nam je majku. Nije majku. Nego i oca i nekoliko kolena. A kako je to bilo moguće? To je zapanjujuće. To je, ljudi, zapanjujuće. I pored, znači, masakra, odnosno uništavanja građanske klase, jer to ubistvo... Pa nema, pa to je... U svakom mestu su ljudi znali šta komunisti rade. Zatim, Goli otok, koji je takođe bio mesto za prevaspitavanje srpskih komunista i crnogorskih. Znači, imate fenomen. Ne za nešto drugo. Imate fenomen. I ljude koji su radili to, i radili, znači, srpski komunisti koji su to radili, dok su nestajali svi komunisti koji sa scene, koji su došli na red. Krcun, Ranković. To je bilo sluđivanje za pametnog čoveka koji je uspevalo da sačuva nešto autonomije. Ja kažem, nisam ja nikakav izuzetak. Ali ja sam, ljudi, njih prezreo pre nego što sam došao na studije. I nisam teo s njima ništa da imam. Onda vidim da sam uleteo u zmijarnik ideološki filozofski fakultet. A da sam ga napustio na drugoj godini kao što sam mislio. Jer mi je dovde bilo, jer sam ušao u partijsku školu, u stvari. Zatucavali nas revolucijom i budalaštinama komunističkim. Svi bi rekli, bitanga, nije sposobno završiti fakultet. Jer se to sve doživljavao kao normalno. I gledao sam sluđene disidente koji se nadgorenjavaju sa vlašću, s jedne strane. Ovi ljudi su ludi. I gledam generaciju mojih roditelja, kako gledaju nas, mlađe. I oni podrazumevaju da je sve normalno.
Ja kažem, kako mogu da podržavaju da sve je normalno? Koliko je ovo nenormalno? Ja kažem, da napustim studije i da odem na... A kako ste vi to videli? Među alase da pecam ribu. E pa, znate, čovjek se rodi sa čulom da u malom vidi veliko ili se ne rodi. Nije potrebno da se desi veliko da bi video, to svaka budala vidi na kraju. Nego u sitnicama moraš da vidiš velike stvari. Zato ja ovako govorim koliko je ovo opasno. Dobro, to sad svako vidi. Što se događa s tim američkim izborima i tako dalje. Ali ja sam pre 10 godina rekao ljudi, sprema se treći svjetski rat, govorim što da smo dao. A kako se ti izbori komentarišu u ovim okupiranim, odnosno stranim medijima pod vlašću obaveštenih službi? To se direktno sprovodi Clintonovska propaganda. Tako da ovdje ljudi uopšte nisu u prilici da razumeju šta se dešava u svijetu. Ma dobro, da se ne držimo više njih danas ni s ovim. Ja sam vidio, mi gubimo istorijsko vreme. A kako ste uspjeli, doći će dan kada ćemo se hvatati za glavu. Ma šta smo mi radili, ne znam, 30, 40, 50 godina. Dok je onaj Šveđanin, tamo bi jedan čuveni 70-ih sa njemu pisalo, utrošio život da napravi stolicu. Kako stolicu? Koliko god da sedem, ostaće će se udobno. Do sad niko, nije ni on napravio. Dao je sebi zadatak da napravi idealnu stolicu. I kažete, pazite, u jednoj Švedskoj čovjek se bavi stolicom. U Švajcarskoj 77. se raspisuje referendum ljudi da li je mentaler ima dovoljno rupa ili treba da se uveće njihov broj i veličina. To pisalo Novosti, ljudi se smejali. Kaže, samo se vi smejte. Ko će vam zastati u grlu? To govori da oni nemaju krupnijih problema. A njima je mentaler izvrsni artikl. I nije toliko smešna stvar kod njih kao što je iz naše perspektive, jel? A mi, revolucija, mi gradimo socijalizam. Kaže, pa svaki pametni čovjek bio te Tito, jedan matora budaletina koji budali. Pa evo, pogledajte njegove govore sada. Pa kom inteligentan može da veruje? Da je on bio idol kad čuje samo jedan njegov govor. A bio je. E to je, zašto? To je veliki uspjeh propagande. Zato što je narod bio propagandom sluđen. I nije razmišljao. Pustio je mozak na otavu. Jer ipak je socijalizam usadio čip. Samo ti, kao ono što su slušali, samo ti dete završi škole, društvo će tebi dati posao, društvo će tebi dati stan, i onda nije ni čudo što i dan danas Srbi očekuju da neko drugi rešava njihove probleme. Ali nema Titove. Ali kako, nije mi jasno na osnovu čega vas mako može proglasiti demagogom ili postaviti ona pitanja sa kojima se ja susrećem. Vidim to postavljaju slušalci nakon emisije vrlo često, a to je šta nam je tu tom socijalizmu falilo. Da, šta je falilo? A imamo ljude koji su odrastali u tom takvom duhu stasavali i koji su sada, znači, spremni da nakon tolikog perioda života u socijalizmu i radničkih prava i radničke klase rade u pelenama za južnokorejsku fabriku. E, to ti je ishod socijalizma, Lafe. Ali pogledajte, to je, dakle, nešto potpuno nerazumljivo. U Leskovcu, znači, južnokorejska fabrika, dok se, znamo kako su završili Teokarevići, dakle, u centru praktično za proizvodnju tekstila, tekstilne industrije, posle Prvog svjetskog rata i pre toga, sada ne proizvodi ništa, ne proizvodi ništa, najveći stručnjaci... Da se razumemo, evo odmah. I imamo u Nišu da nam se tekstil, da Turci dolaze. Aste, ta... Turci dolaze ta percepcija, za tekstil. A mi ne možemo ništa više... Ta priča, bilo nam je dobro, bilo nam je bolje pod Titom. To je percepcija praseta, ne vidi dalje od nosa. I ne razmišlja dalje od nosa. I tako je to moguće. A socijalizam je učio ljude da žive na tuđa leća. Zašto? Pa nije živeo od svog rada. A koliko je bilo i opasno? Nije hteo da te plati po radu, nego ti je davao u stvari milostinju i zato te ucenjivao. Ti si hteo da radiš, ali on ti ne da. To je džabe što si završio mašinski fakultet, ti šiljiš olovke, ne konstruišaš ništa. Industrija radila sve na patentima strane. Molim lepo,
Stanovi, jeste dobijali stanovi. Nikada nije čovek u socijalizmu pitao, čekaj, a kako ovo? Da li se nekom oduzima da bi dobili mi? Pa davali smo stambene fondove. Je li to dovoljno? Šta misliš? Da li je neko štetovao ili će tek štetovati? Ne, ne razmišlja, ne, naravno. Nego divno, dobio sam stan. Šta znači dobiti, a da ne daš ništa? E, mora si da daš vernost. E, pa mora nečim da se plati. Socijalizam mu to ubio u glavu. Da ima besplatnog ručka. Nema ga. Dalje. Oni kada su došli po otimali su bile i stanove. Da se smeste drugovi. Jer je u šumi bilo neudobno pa da se smeste, jel? Ali nas su naučili da na tuđa leđa živimo. Tom politikom kompletnom. Za kojom se danas plače. Nema ljudi, plaćete koliko god hoćete. Imaš samo ono što zaradiš sa dvojih 10 prstiju i imaš pravo da tražiš od države da ti obezbedi uslove da možeš da stekneš nivo pristojnog života. Ja kažem, nije nikakva država u kojoj je profesor univerziteta, ne može za 30 godina rada da stekne ušteđevinu, da ne živi više u golubarniku nekom soliteru, nego da kupi nešto kuće sa bašticom. I da tu provede vreme kao penzioner. Profesor univerziteta, inženjer visokog ranga i svi koji su postigli neke rezultate, nego odlaze u penziju sa 30-40 hiljada. Pa moram otvoreno da kažem, ma jebeš takvu državu. Pa kako onda da je poštuješ? A da ne govorimo o onih koji su stajali celog veka u prodavnicama, za pultovima i radili, imaju penziju 20.000 dinara. Ali zato partizani, Titovi, imaju penzije i dan danas po 100.000. I naročito titoisti koji su došli sa naslednicima, a koji su uništili delo svojih očeva i otaca, to su sad ovi na sceni, petooktobarci, sinovi onih koji su gradili zemlju, uništili industriju, sve tekovine industrializacije, prodali zemlju i doveli je do drvenog rava. Dakle, uništili su delo svojih očeva i sve je bilo uzalud. Pa ste, pao je socijalizam, ali niko nije očekivao da zaista od te socijalističke zgrade ništa neće ostati. Pa kako je onda moglo da bude dobro ljudi? To je proisteklo iz tog sistema. To ovi ljudi su svi vaspitavani u tom sistemu. Ovo su đaci usmerenog obrazovanja, ljudi. Oni ništa ne znaju sem toga da misle samo na sebe. Oni nemaju identifikaciju sa Srbijom. To su deca Jugoslovenstva. I dan danas. Zato oni sanjaju o Dubrovačkoj gradskoj kavani. Slovenačkom primorju. Gde su bili kao deca da su ih vodili pa im se to urezalo. Ali je stvorena i ta napravljena kognitivna disonanca, jedan izuzetno opasan fenomen koji se nama neprekidno obnavlja u sve jačoj i jačoj formi. I sama ideja da se ove stvari analiziraju stvara otpor. Pa naravno. I ne dozvoljava, i to se utuvljuje mladim generacijama, jeste. I onda niko ne postavlja pitanje. Znate šta se utuvljuje mladim generacijama? Levičarenje, koje je ovu zemlju upropastilo. Koje da je ono svetskog poretenja. A desnica je, kao i za vreme Tita, sad još veći crni brak. Uh-huh. Ali levičarenje, oni koji su se ispilili, tak izašli s fakulteta, sa diplomom u rukama i ničim u glavi, spreman je na tribini profesor univerziteta da iz napada, ako je nataknuto njegovo levičarstvo koje su mu usadili. A ništa ne zna. Ne zna gde je šupalj, doslovno rečeno. Ali je u stanju da deli lekcije. I to vam je kvarenje omladine na univerzitetu. Jer nije uloga univerziteta da im usađuje bilo koju političku ideju. To je zločin. I jesu i 68-aši kvarili decu, ali tada je ceo sistem kvario decu. Nije to tvoje, kao profesora. Tvoje je da ih upućuješ u nauku i znanje. A oni su punoletni građani. Da li će biti levičari ili desničari? To nije tvoje.
naš univerzitet ne zna drugo ništa da radi u humanističkim naukama. To se radi na fakultetu političkih nauka, na pravnom, naročito na filozofskom, koji je potpuno sopstvena suprotnost. To je sada jazbina koju bi trebalo raspustiti na 10 godina minimum, bez ikakve štete. Jer ti kadrova ima dovoljno koji su potrebni. Ali, evo, vi ste napisali jednu savršenu kritiku između bezdane i neba, Dekartove raciocentrične filozofije i to, vamo ste izanalizirali detaljno postulat mislim, dakle jesam. A studenti filozofskog fakulteta su napravili u okviru neke svoje Facebook organizacije nekoliko veoma dobrih postavki o svom dekanu profesoru Miši Arsenijeviću i vezane su, jedna je vezana za Dekarta i Miša Arsenijević u pozi Dekartovskoj izjavljuje pijem dakle ne prestaje. Pa dobro, to su njihove unutrašnje stvari između studenata i dekana. Ne Platon. Na tim bilo je Platon, a ne Prozak. Da. Pa to je njihova stvar unutrašnja, to mene ne interesuje uopšte. Mislim, to je simpatično ovako na prvi pogled, ali to je njihova unutrašnja stvar. Studenti imaju pravo o svom dekanu i svojim profesorima da govore... Podrazumevamo odgovornost. Ali da govore šta misle. To je jedno. Imaju pravo da i teraju šegu humorističku. E sada, ako dekani to ne shvataju i ovi, to je njihov problem. Studenti nemaju pravo da insinuiraju i vređaju. Ako imaju negativne činjenice, i tako imaju pravo da ih iznesu. Ali opet bez vređanja. Ali ovo ne vidim ja da je neka naročita uvreda, nego humoristička. Dobro, to je bilo malo ovako asocijacije na Dekarta i njihovog dekana, tako da ponešto se duhovito tu može sresti. Hoću, novi svetski poredak i ovo što se događa, procesi koji se odigravaju, vode u sasvim određenom pravcu. Svako ko je čitao knjige koje to objašnjavaju, recimo Tragedija i nada Karola Kviglija, videće te planove kao i ekonauka čiji je autor visoko pozicionirani savjetnik svih administracija u kojoj stoji upravo perspektiva korišćenja nauke u svrhu transformacije čovečanstva, njegovog brisanja, nestanka sa planete. To je jedna izuzetno ozbiljna operacija koja uključuje korišćenje naučnih dostignuća, naravno iz ove sfere prirodnih nauka. Transhumanizam je jedan od osnovnih pravaca delovanja i mi vidimo da se to ostvaruje preko uvođenja takozvane seksualne korektnosti koja ne podrazumeva samo priznanje homoseksualizma, njegovu normalizaciju, već normalizaciju ide se ka tome, ka normalizaciji pedofilije, koja je, vidimo, izuzetan izvor energetski za realizaciju osoba koje ostvaraju novi svetski poredak, učestvuju u njegovom ostvarenju, to se vidi svuda. I, naravno, to je transseksualizam i sve se to normalizuje. A levičarenje je takođe obaveza, odnosno, znamo da i Agenda 21 i Agenda 2030 podrazumevaju uvođenje komunitarizma i zbog toga se takve stvari favorizuju, za njih se dobijaju stipendije, tako se školuju i obrazuju ti ljudi. Kako je vaše... Šta treba uraditi da bi se povećala nivo svesti ljudi o tome kako funkcioniše taj svet i koliko je u stvari cela ta seksualna politička korektnost u osnovi jedne izuzetno opasne ideje i zamisli? Udes, nesreća Evrope je u tome što su sve velike ideje Evrope završile u toj septičkoj jami koju ste upravo opisali.
najilustrativniji slučaj za katastrofu evropskog uma, znači knjiškog učenog uma, koji je hteo da bude avangarda, koji je kritikovao vlast u ime sloboda i demokratije, udarali i po crkvi i po Bogu, Bog umro, crkva ostala, vjerimo katolička na zapad pre svega. Dakle, najilustrativniji slučaj je sudbina te nesrećene levice, koja je završila u kanđama tih monstruma, koji vladaju iz braka, i koji monstruoznosti pokušavaju da nametnu kao prirodne stvari. Da sutra svi to doživljavamo kao prirodno, kao normalno, i da se ne iščuđavamo, i da to sve podvedemo pod slobodu i izbora. To je ta patologija. Znači, sve te vrednosti moderne Evrope su spuštene do blata i izvrnute u svoju suprotnost. I tome služe. Nema ni jedne ideje koja je ostala čista, a u toj finalizaciji veliku ulogu odigrali su Leničari i voda razočarani posle pada Berlinskog zida, pa daj šta daš, ako već nismo mogli da postanemo mi gospodari sveta, ajde da budemo sluge gospodara. To je to. Šta može se uradi? Pa sad ne može ništa. Može se uradi ono što radite, što radimo. Evo ovako. Ovo vam je neki vid ilegale, nešto malo, radio stanica koja postoje zahvaljujući internetu, gde može nešto se kaže, tu nekoliko hiljada ljudi to čuje. Ne možete ništa vjetno što su mediji kolonizovani, zna se u čijem posjedu. Kako osvestiti ljude, zna se šta predaju i šta rade ti profesori koji su posebna vrsta prostitutki na univerzitetima. Što ideološko-političke, što korumpirani i u okviru bolonjske reforme promovišu neznalice i saučestvuju u davanju diploma takvim tipovima, koji već za koju godinu dolaze kohuni i vizigoti koji će upropastiti definitivno visoko obrazovanje. I vi ćete morati sutra da primite doktora neznalicu, jer on uz diplom prilaže listu položenih predmeta da su sve desetke i devetke. E to je prostitucija profesora. Što neznalica, ma daj desetke i devetke. Da zadrži svoj status kod gazde. Ne samo na privatnim univerzitetima, nego i na državnim. Objasnite. Pa zato što će dekan da ga kjuca. Nema veze da li privatni državni. Hoćeš platu na državnom, hoćeš dodatak plate. Pa zašto nećeš da ga pustiš kad on plaća doktorski studij 5000 evra, a za sad je platio samo 2000? Pa izgubit ćemo 3000 evra ako mu ono, kažem ono što ti tražiš. Dragi kolega, niste sposobni za dalje. Pogubimo 3000 evra, čoveče. A hoćeš platu, jel? Pa biraj. To se kaže malo drugčijim rečima. U prvoj rundi, znate kolega, a u drugoj rundi, trećoj, direktno. Pa čekaj, što ti radiš ovdje? I na privatnom pogotovo, jer privatni žive samo od toga. Pa kako možeš ti to da radiš? A da fakultet, univerzitet gubi 3000 evra. A bunit će se ako ne dođe plata na vreme. Znači, a to je činjenica. I došlo je dotle. To je, i zato ja kažem, to je prostituisan. Znači, profesor univerziteta je uteran u prostituciju da svojim potpisom promoviše neznanje. Naravno, na njemu je odgovor, a zašto to radiš, Lave? A on može da kaže, pa, ja imam ženu i decu, ja nemam gde da zaradim. Imaš. Idi, radi nešto, ne znam ja šta. Baci svoju diplomu u materinu kad ne vredi više u svojoj zemlji, kad ti se ljudi smeju kad čuje si doktor, iako si to pošteno zaradio pre 30 godina. Mirnije će spavati ako radiš bilo koji posao. Možda radiš kod mehaničara, ne popravljaš ništa, ali evo, pereš kola. I to je časnije. Nego ćeš da budeš profesor, da paradiraš u javnosti, a daješ desetke i devetke neznalicama, drskim neznalicama koji upisuju. Pa zato što im zakon omogućava da upišu doktorske studije. Šta znači upisati doktorske studije neko ko je završio, na primjer, književnost i dođe do političke nauke da doktorira? To mu zakon omogućava. Pa vi imate neznalicu koji nije kriv što je neznalica, pa u toj oblasti nikad nije bio. Kriv je što je uopšte došao da pokuša. A niko neće da mu kaže, nemojte, molim vas, pa niste vi za ovo. Nego zbog onih para će reći, u redu je.
I onda te tera da ga pustiš. Pa ja sam zato napustio visoko obrazovanje. Ja se ježim od visokog obrazovanja u ovom trenutku. I srećan sam što u njemu ne učestvujem. Kad je došlo do tačke da ili ću pustiti neznalice, ili ću ja da odem, ja sviđa broj da odem, doviđenja. Ne doviđenja, zbogom, goodbye. Za mene visoko obrazovanje u Srbiji više ne postoji. Jer je uništeno. To što vidite, to je duh silueta. Privid. I u tom prividu svi igraju. Od rektora univerziteta do poslednjeg javnog asistenta koji nema drugi posao, mora u tome da učestvuje, u toj igri, laži i prevare. I to nema učinak demokratske emancipacije i bolonjske reforme. To nije kriva vlast. To je univerzitet učinio sam sa sobom. Da bi se dodvorio vlasti, da bi se dodvorio Evropi, da bi se dodvorio Vašingtonu. To nije ni ubijanje vola zbog kile mesa. To je jednostavno ubijanje vola. A zašto pominjem vola? To je onaj vo koji nema prava pred Jupiterom. Jupiter je SAD, a vo je Srbija. Pa što je dozvoljeno Bogu, odnosno Jupiteru, nije volu. Vo je i Evropa. Jer mora da zavede sankcije Rusiji na zahtev Amerike, u vreme kad Amerika ima trgovinske odnose sa pomislom Rusije. Mi u milijardama dolara. A ovi gube milijarde dolara. Pa ne mogu ni da pisamo. Znači, pre dve godine, kada je Evropa morala da zavede sankcije do, onako do kraja, Amerikanci kupuju od Rusa raketne motore za 4 milijarde dolara. I dovode ruske stručnjake da im ih montiraju. Niko iz Evropa, taj kukavičar koji vidimo ovde kod kuće, pa vlada u Evropi, niko ne sme da pisne, pita, pa dobro, šta vi radite nama? Jer vi od nas pravite budale. Naravno da je jasno da pravi budale, neka to kažu. Pa da, pravimo dva budale. Šta ste vi, Francuzi i Nemci? Pa oni ima i govore u vašem. Pa mi smo vas oslobodili od Hitlera, što nije tačno. Ali nema veze. Rusi, komunista ih je oslobodio od Hitlera. I kad su vi ovi videli da će ovi uzeti celu Evropu, stanju i zajedlje, e, onda su priredili dan D i svoje momke bacili u pakao od koliko hiljada ih je izginulo, samo da uđu da zaustave Rusi. Nisu oni ratovali uopšte protiv Hitlera. Ako se isključi to bombardovanje iz vazduha, kao što su bombardovali nas. Oni su već tada ratovali protiv SSR-a, a ubijali Hitlerovce da postave tu liniju razgraničenja. A i nas su uspjeli uspjeli. Da je Stalin, da je Stalin stao posle onog postavljanja one zastave na Reichstag, da je naredio povlačenje i povratak u Rusiju, ne bi oni ušli u Evropu. Tako. Tako ne bi ušli bi ono politički, ali s vojskom, tako i tom ofanzivom, ne bi ušli, nema potrebe. Nema potrebe, jer nisu radili, oni mogu, naravno, to mogu da budu toliko bezrčni, da Nemcima i Francuzima govore šta vi hoćete, mi se vas oprosti, ovo oslobodili od Hitlera. I šta su uradili? Uzeli nemačke zlatne rezerve, odnali u Washington, odnosno u Fort Knoxu u svoje rezerve. I kad su Nemci tražili da vide svoje zlatne rezerve koje će dobiti na stogodišnicu 2045. Pokazali su im samo jednu polugu. I držali ih u hodniku. Nisu ih pustili u neku sobu da sednu, nego držali ih u hodniku i donijeli im jednu polugu. Kaže, evo vaši zlatni. Pa ste, koje je to poniženje? I onda se čudimo što su Vučića držali isto u jednoj sobi bez stolice gde je spavao na podu. Da su mene tako stavili u tu sobu, ja bi se odmah okrenuo i rekao, ljudi, sikter, idemo nazad. Ali to je deo te kontrole unutra. Idemo nazad za Beograd. A njima bi... Da nam pokažu da mi smo, eto, toliko tretirani kao najveće krpe na kojima mogu sve da rade, pa postavljaju njihovog predsednika, mi dok ne vidimo snimak da je on zaista bio u toj sobi i klečao, a ni tada ne bi poverovali, a znamo da je Vučić bio i u Brightonu. Pa on je rekao. A on sam je to rekao. A mi mislite da on govori istinu? A to mene. Zašto on to izmišljao? Ne, ja verujem da je imao punu slobodu da spava na podu. Jer to je bila pauza od 4 sata. A da je on pion koji je pod velikom kontrolom, čiji su savjetnici Blair i Alistair Campbell, i koji je treniran u CIA Langley, dakle, apsolutno središtu za proizvodnju takvih ljudi koji će pričati šta god im se kaže
i da je on onda negde klečao i spavao na podu, a sad eto pokušavaju svaki čas da ga ubiju, a nikako ne uspevaju, jer, a on nešto sprovodi, to su sve maglene zavese. Da bi prvo narod što više ubili u pojam, a pod dva, kako bi nam uzeli sada i gazivode i sve, i za to ne imali ni jedno jedini argument, ali eto Vučića pokušavaju da ubiju. Dobro, jel mogu ja nešto kažem? Pa evo, izvolite. To se možda nisli učili od tebe stvari. To što je on, ako je on njihov tako, to se možda nisli učili da on spavu na pozdru. To možda ne znači da će on njemu doneti trosec, jastukom i čebetom. Varate se. To je jedno drugo. Sve je ovo to moguće. Šta god da je, iza te magle će otići gazi vode i drača. Jer ovi nije sposobni to zadržati. Ali ja neću da, posle Zoranovog slučaja, kad su se isto sprdali o medijima i govorili dizanje magle i ovo ono, ja neću da govorim tako jer ne znam šta je. Može nešto ozbiljno da izbije, i ozbiljnije od atentata. Jer ako je gomila oružja, to onda nije planirano za atentat. Nego je možda planirano za nešto drugo i gore. A ko pušta sve te ljude u Srbiju? Ko je napravio dilove? Ko je uništio našu mafiju i dozvolio da ovde samo albanska mafija koja ima veze sa... Ma koga to može da čudi ako kao pametan vidi da su nam službe izbušene i granice i sve živo? I institucije su nam izbušene. I sutradan mogu samo da očekujemo da krene to sve i da opet se ponovi i NDH i sve, što god može se zamisliti. Ja mogu da budem protiv premijera, a nikada neću reći to je šarena laža u njegovom interesu, to neko režira ili ovo ono. To su ozbiljne stvari koje mi jednostavno ne znamo. Šta mi znamo? Ne znamo, mi nemamo argumente, nemamo činjenice. Ne treba tražiti sad argumente u javnosti, mada je ozbiljna država. O tome ne bilo priča. Ako je ozbiljna stvar, o tome se ne priča. Nego mi imamo ljude iz policije, ministarstva unutrašnjih poslova koji pričaju javno, a da je izbilo sada manifestno, potpuno i do kraja. Da je izbušena i služba bezbednosti. Sve i da u stvari premijer ove zadnje, ma ko to bio, nema na koga da se ostani i nema zaštita od Zorana Đinđića. Nije prestala zaštita posle smrti Zorana Đinđića, nego je on ubijen zato što nije imao zaštiti, ni on. A zašto nije imao zaštiti, ni on? Pa on je bio saučesnik tog bušenja institucija. Molim lepo. I prepuštanje institucija. Kako su mogli da nestanu kamere iz dvorišta par sati prema što je on ubijen? Niko nije to ustanovio, niko nije platio glavom to. Glavom kad kažem da ustanovio posla da ga istaraju. Iz policije, ne znam, ja i izbijem. Niko nije platio glavom. Važno je da se je brbljalo da Srbi ne mogu da podnesu reformaciju. Srbi su ga ubili. A zna se da ga ubio MI6 i CIA. I kurir je objavio sva dokumente. Dok je objavljivao, svi su čutali. Onda je objavio to kao posebnu svesku. Svi su čutali. I sad imamo na mnom priču, evo sada se slučaj ponavlja. Ali ja neću uopšte učestvim u tim pričama. Jer ja ne znam na koju stranu može lopta da se okrene. Pa da kažem, bio sam budala što sam govorio to što sam govorio. To su ozbiljne stvari. U neozbiljne države. Vrlo ozbiljne. I na kraju krajeva, ja verujem mi u priču da pokušavaju da nameste i, kako se zove ono, kao i u Ukrajini. Majda. Mi moramo da vodimo računa s kim imamo posla. Pa istovremeno se sprdaju s premijerom u američkoj ambasadi, a samo Vulin progovorio. Pa naravno je u vezi sa Amerikom, Amerika u vezi sa ovim. Ajde, se pravimo ludi. Ko je? Da nije Kina možda. Ali sprdnja u američkoj ambasadi, s premijerom zemlje, a nema ni proteste noge. Pa to je naša propast. I sad se isčuđavamo i pitamo se i kažemo, ne, ne, nije. Pa koliko tih agenata ima svugde? Jaman, brate. Ali naši ljudi su u savezu sa njima. Jednostavno neće da radi posao. Ti ne može da se osloniš više ni na koga. Galamili su za vreme slobe građani, nije siguran. Posle 5. oktobra, niko u politici nije siguran. Što je na višem položaju, to mu je rizičnija pozicija. Samo ako mrdne i neće da sluša. Isto kao i vreme Čerčila. Zapadna politika je identična. Taj Scott Churchill.
je bio spreman Jugoslaviju kraljevnu da baci u uništenje radi svog engleskog interesa, a interes je bio baci nekog u rat, da rastereti pritisak na Englesku. Interes je razumljiv, ali užasno je što, po koju cenu je bio spreman to da uradi. I ganjao je kneza Pavla, kad mu je ovaj govorio, prvo nemam čime da ratujem, hoćete nam pomoći, on kaže nećemo. A Nemačka je naš prvi spoznav trgovinski partner. Hoćete nam vi nadoknaditi ste? Molim, kaže, nećemo. A ovaj jadni kaže, ajde uradite bar nešto. I Engleska kupuje 60 ćuraka od Kraljevine Jugoslavije. Kad su se naši pobunili, rekli su, dobro, kupit ćemo još 60. Šta je to? I beži u Englesku. Pa to je idiotija. Veći neprijatelj ti je bila 41. Engleska nego Nemačka. Otkud mi znamo, možda bi Hitler ispod što opak. Nemojte da pričate, zna se, ne zna se. Ne zna se. Kad se jedan tok u istoriji preseče, više se ne zna. Ali ove skotine su i dan danas ovde. Englezi. Koji nam neprekidno rade u vladi. Pa teli su nas proglase za genocidan narod. Pa šta hoćeš više? Devenport kroji ovde kapu i dan danas. Izlaze iz Evropske unije, nas uče kako, se, kako treba ostati u Evropskoj uniji. On je morao da dobije šut kartu. Da on je dao dovoljno razloga da bude proglašen za personalnom ratu u Srbiji. Niko nema hrabrosti. E pa kad je tako, zaista će početi ubijenje. Ne bi me čudilo da počne ubijenje. Kada, pa kad priprema shvate, se teren za kad to. Kad shvate da nema nikakve zaštite, ljudi, nikakve Jeste. Zaštite. Niti nikakve kazne. Ukoliko se taj proces otpočne, opet. Oni traže da mi ubijamo sami sebe za njih. Tako je, mašina. Za samo uništenje. Nećeš da se ubiš, ja ću da te ubijem. To je od Srba. A ovi naši nesvatelji, jedini spas je otpor. Jedini spas, došao je do otleba. Jedini spas je otpor. Pa, kom opanci, kom opanci? Hajde bombarduj me da vidim. Ti mene s neba, ja tvoje ljude na zemlji. Da li ste videli naslov, mislim da je to naslovna strana Blica, naravno ogromnim slovima koji su praktikuju za kontrolu uma i crne operacije i stoji stručnjaci za i protiv osiromašenog uranijuma podelili Srbiju kao na smrt. Zamislite vi, jedna takva nedotupavna, sramna, bezobrazna, naslovna strana, sramno bezobrazna naslovna strana. Znači, suočavamo se sa umiranjem, sa ogromnim porastom malignih oboljenja, sa strašnim bolestima svuda oko nas i oni se usuđuju da nam u svojim ringijerovskim medijima koje mi finansiramo, iako su strane, iz budžeta, znači mi finansiramo tu propagandu u kojoj nam se crne operacije svakodnevno serviraju, jer nema naslovnih strana novina, a da nisu skandalozne, da nisu strahovite, da je otac ubio sina, majka obesila dete, muž gurnuo ženu niz. I to je jasno da se radi o istoj toj operaciji koja nam je u formi Vučića u hodniku i u sobi na podu, servirana i svaki dan nam se servira. Znači, ljudi moraju da prestanu da te medije, jer ono što je urađeno sada u svetu, to je jedan veliki korak napred. U Americi su građani u ogromnom broju prestali da veruju mainstream medijima. Izašli su alternativni mediji, napravili ogroman pomak, neverovatan u pravcu iznošenja istine. To što su uradili, to je nešto veličanstveno. I naši ljudi, jednostavno, to niko ne treba više to ni da mu kaže. Jednostavno, to je oblik, najviši oblik otpora. Ne gledati medije koji su strani i u rukama obaveštenih službi. A šta vi očekujete da će prestati gledati televiziju? Pa ja to na to apelujem. Da prestanu prestati, da gledaju da televiziju. Da prestati da kupuju novine, oni kupuju nešto para. Da. Gledat će televiziju dalje. Ovo što vi kažete sad da to zna nas stotinak u Srbiji. To ne može se čuje na RTS. U Surdulici. A gledat će dalje.
Ovo što ste rekli, veliki korak u Americi, to zna 50 ljudi u Srbiji. Ko će to da čuje? Ja stalno o tome govorim. Vi možete da govorite... Broj ljudi koji to razumeju i znaju... A vas sluša otprilike ista publika u iznosu od par hiljada ljudi, kad uzmemo vašu emisiju na Radio Beograd i ovde. Ajde kažem par hiljada ljudi. Od tih par hiljada ljudi, bar pola u inostranstvu. Nije ovo da potcenjujemo ovo što mi radimo. Nego ja ilustrujem koliko smo mi nemoćni. Kako promeniti kada si ti po ćoškovima? Ovo je jedan od ćoškova. Ali taj ćošak treba postane mainstream. Ne može onda postati mainstream. I to mora, pa postali su takvi mediji u Americi, su postali mainstream. Oni imaju veću gledanost, veće posete od CNN-a koji je potpuno diskreditovan. Poznato je, pašte, poznato je. I nikomu ne veruje. Ja govorim često, politika, koja je zvanični list ove zemlje, što ti ja sam ugledan, politika je gnusni list često. Da je to strašno. Pa naravno. A da ne govorimo o ovim ostalim. Koji su u stranim rukama, potpuno, potpuno, i ovi su u stranim rukama. Ali to što politika objavlja ponekad je grušno i tako bezobrazno. Za ovu zemlju. Ali kada može to sve da ide, jer nema ko ovu zemlju da brani. Nema vlasti koja drži doma, samo odbrane zemlje. I zato nemamo sankcije, i zato je ovo jedina zemlja u kojoj narod može da se vređa, srpski narod. Nigde to više u svetu nema. I ne samo to, nego se očekuje da sami sebe vređamo i gazimo. A država nema nikog. Da kaže, čekajte, pa ne može to tako, ljudi, ne može tako. To je neprirodno i nenormalno i ne damo na kraju krajeva. I evo zakon koji ćete sankcionisati. Pa će za tu uvredu, na primer, kada neki šalabajzer ili neka estradna budaletina kaže Srbi su ubice, snositi sankcije. To je jedini licem odbrane. Ne znam, ali nadam se da, vidim da je naš narod dosta podložen toj propagandi, valjda je i u vreme Tita toliko prepariran da više ne može da shvati da je u propagandnoj strašnoj matrici, ali opet mislim da je prirodna pamet i mudrost ovog naroda i dalje opstala i verujem da ćemo načiniti ozbiljne i veoma dobre korake u tom pravcu potpunog ignorisanja ovih zombizatora. U vidu masovnih medija. U tom smislu da i završimo emisiju. Eto, da bome. Zato i pričamo i govorimo o svemu ovome, a svakako knjige profesora Brdara su pravi dar za svakog ko želi da misli, jer snaga misli je u stvari takođe veoma važna za pobedu nad ovim silama koje, kako vidimo, ipak su osvetljene punim reflektorima za one koji žele da vide. Da li se nekada videlo, profesor, evo još ovo pitanje da vam postavim? Aha, skinuli ste. Ostavljamo pitanje za sledeću emisiju. Saša Ilić, Aleksandra Arsović su bili realizatori režija za ovo izdanje Inforatnika. Ja sam Biljana Đorović, gost je bio profesor dr. Milan Brdar.